Trenutno smo u sprovođenju akcije za jednu od porodica u Užicu koja žive u jako lošim uslovima. Samohrana majka sa troje dece živi u 25 kvadrata i živi od penzije preminulog muža i dečijeg dodatka. I osjećali smo da moramo da pomognemo tu, a već ako možemo što ne bi to radili.